nije imala dovoljno novca za hleb. To je možda najkraća i najbolnija istina koju je morala da prizna sebi. U tu misao, kao u neku tesnu i tamnu kutiju, stane čitav jedan protraćeni život, ponos koji se kruni pod pritiskom sirotinje i tiha tuga koja nema kome da se ispriča. Pekara u Nišu, tamo kod Tvrđave, gde se vetar sa Nišave uvek nekako podvuče pod kaput, otvarala je svoje vrata tačno u 6 ujutru. To je ono specifično vreme kada grad još uvek miriše na vlagu i izduvne gasove, ali se kroz taj težak vazduh probije onaj spasonosni, topli miris tek ispečenog testa. U 6 ujutru ljudi su najiskreniji. Tada nema lažnih osmeha za kolege, nema navučenih maski uspeha, nema energije za glumu. Svi su isti. Podbuli od kratkog sna, nervozni zbog obaveza kojih čekaju, naslonjeni na sopstveni umor kao na štap. Samo gladni i žurni. Na kasi je stajala Svetlana. Imala je 19 godina i onu vrstu tihe lepote koju težak rad i rani mraz pokušavaju da ugase pre vremena. Bila je to devojka koja nije maštala o putovanjima na egzotične destinacije. Njeni su snovi bili skromni. Maštala je o tome da jednog jutra ne čuje prodorno pištanje alarma i da je stopala ne peku od 10-časovnog stajanja na pločicama. Njen umor nije bio samo fizički. Bio je to egzistencijalni teret nekoga koji tek izašao iz školske klupe, a već bolno shvatio da život na Balkanu često liči na beskrajni niz kucanja računa i trpljenja tuđih hirova za minimalac. Red je bio dugačak, protezao se skoro do vrata prekrivenih parom. Miris svežih bageta, kifli sa sirom i zamašćenih bureka radio je svoj deo posla. Ljudi su kupovali više nego što im zaista bilo potrebno, kao da će ih to toplo testo zaštititi od neizvesnosti dana koji se polako rađao iznad Nišave. Baka Marija je stajala na samom začelju. Na glavi je imala jednu izbledelu, crnu maramu, vezanu čvrsto ispod brade, onako kako su je nosile žene koje su preživjele ratove i oskudice. Njene ruke, crvene i ispucale od hladnoće, stezale su malu platnenu kesu koja je nekada, pre mnogo godina, sigurno bila bela. U toj kesi je nešto zveckalo. Nije to bio zvuk bogatstva, već suvi metalni zvuk očaja. Svaki taj novčić bio je prevrtan po njenim rukama bezbroj puta, odvojen od usta, sačuvan od skupih lekova, izvučen iz nekog zaboravljenog džepa stare zimske jakne. Kad je napokon došla na red, Marija je podigla oči ka Svetlani. Bile su to oči boje izbledelog neba, prepune nekog dostojanstva koje se ne da tako lako slomiti. Pružila je drhtavi prst ka polici. Jedan običan, dušo, samo taj jedan, rekla je skoro nečujno. Svetlana je mehanički prevukla šifru. Cena je zasvetlana na malom ekranu, jasna, plava, nemilosrdna. U pekari je na trenutak postalo tiše, kao da je aparat za kafu osjetio težinu momenta. Baka Marija je otvorila svoju kesicu i prosula sadržaj na stakleni put. Kovanice su se razletele na sve strane, neki su zaplesale po staklu, a 2 od po 5 dinara pale su na pod i otkotrljale se pod noge ljudi koji su stajali iza nje. Jedan mlađi čovek u odelu, neprestano kucajući poruke na najnovijem modelu telefona, glasno je uzdahnuo i pogledao na sat. Njegovo nestrpljenje je pulsiralo pekarom kao struja, kao da mu je tih pola minuta čekanja uništilo čitavu karijeru. Svetlana je počela da broji. Prebirala je po hladnim metalnim krugovima. Osjećala je kako je potiljak gori pod pogledima nervozne gomile. Nedostaje 20 dinara, bako, rekla je Svetlana pokušavajući da u glas unese što više nežnosti, ali ipak zvučalo kao presuda. Marija je naglo zanemela. Gledala je one novčiće kao da će se, ako bude dovoljno dugo i snažno želela, oni sami umnožiti pred njenim očima. Počela je grozničavo da pretura po praznim pregradama kesice, pa po džepovima starog istrošenog kaputa koji je već odavno izgubio svoju prvobitnu boju. Znam, prekinula je Svetlana pre nego što je devojka stigla da kaže u redu je. Oprostite, molim vas, oprostite.
Počela je brzo drhtavim prstima da skuplja sitniš nazad. To njeno oprostite bilo je najteže od svega. Nije se izvinjavala zbog 20 dinara. Izvinjavala se svetu što je stara, što je siromašna, što je uopšte tu i što je sebi dozvolila tu drskost da poželi svež hleb ujutru kada se drugima žuri. Gospođo, stanite, ja ću dodati svog džepa. Krenula je Svetlana, ali baka Marija je već bila na pola puta ka izlogu, pognute glave, pokušavajući da pobegne od sopstvenog srama. U tom trenutku iz reda je istupio Nikola. Bio je to čovjek u svojim kasnim 50-im, širokih ramena i sa licem koje je podsjećalo na isklesan kamen. Nosio je težak kaput i izlizanu kožnu tašnu, znak nekog prošlog vremena i zanata koji polako izumire. Njegov pogled je bio smiren, onaj pogled koji imaju ljudi koji su preživjeli previše toga da bi ih išta više moglo iznenaditi ili iznervirati. Stanite, rekao je Nikola, a glas mu je bio dubok, ali ne i preteći. Ja ću. Bez mnogo ceremonije spustio novčanicu na staklu. Svetlana ga je pogledala sa zahvalnošću, ali Marija se ukočila kod samih vrata. Polako se okrenula lica oblivenog crvenilom. Ne treba, gospodine, nemojte, snaći ću se, rekla je, iako su svi znali da nema gde da se snađe. Treba, odgovorio je Nikola mirno, ne spuštajući pogled na njene pocepane cipele kako je ne bi dodatno povredio. 20 dinara nije problem koji treba da nosi ovaj grad na svojim plećima. Svetlana, otkucaj to i spakuj gospođi. Marija je prišla kasi kao da hoda po žici. Uzela je hleb obema rukama, prislonivši ga na grudi. Toplota testa se prelila na njene promrzle dlanove. Balkanska stvarnost uvek ima i svoje drugo, ružnije lice. Baš kada je plemenitost ispunila prostor, oglasila se jedna žena iz reda. Bila je to žena u skupoj, sjajnoj, očigledno firmiranoj jakni sa veštačkim noktima kojima je nervozno lupkala po taši. Svašta, baš svašta. Ako nemaš novca, ne dolaziš u pekaru gde ljudi kupuju za posao. Pravi se gužva bez potrebe. Svi mi imamo svoje probleme, ali ne idemo okolo da drugima trošimo vreme. Sramota, promrmljala je tiho, ali dovoljno otrovno da svi čuju. Nikola se lagano okrenuo ka njoj. Njegov pogled postao je tvrd kao čelik. Sramota, kažete, gospođo. Znate li vi šta je sramota? Sramota je kada se ljudi boje da idu u bolnicu jer znaju da će im osoblje najpre tražiti novac, pa onda početi da radi svoj posao. Sramota je kad penzioneri u aprilu gase grejanje jer im ne ostaje za hleb. Sramota je kada deca prosjače po autobusima dok ministri kupuju jahte. Ali vi to ne razumete, zato što ste verovatno ceo život bili van tog sveta gde ljudi moraju da biraju između lekova i hleba. Napravio je pauzu gledajući je sada intenzivno. Ali, kao što ne možete razumeti siromaštvo, tako ne možete da razumete ni dostojanstvo koje nosi ova žena koja stoji ispred vas, glave visoko uzdignute uprko svemu. Žena u skupoj jakni je pocrvenela. Ljudi u redu su stajali u tišini. Neki su klimali glavom, drugi su gledali na sat, treći se nervozno vrpoljili. Evo, sada pravite scenu bez potrebe. Odmahnula je žena rukom, pokazujući na Mariju, kao da je ona rekvizit u nekom jeftinom pozorištu. Zbog ovakvih ljudi gubimo vreme mi koji imamo posao, obaveze, važne sastanke. Kao da njeni sastanci imaju ikakvog značaja u kosmičkom poretku stvari. Nikola je duboko udahnuo. Gledao je u tu ženu i pitao se. Kada se to dogodilo? Kada smo postali društvo u kojem je teško i naporno sačekati u redu koji minut duže ili dati nedostajući iznos onome ko nema? Vrlo rado ću vam, gospođo, reći istinu, iako vam ona neće biti prijatna. Ljudi, kao što ste vi, naučeni su da mere svet novcem, statusom i odelima. I mislite da vam to daje pravo da gledate sa visine na ljude koji su prošli kroz pakao, koji vi ne možete ni da zamislite. Ova žena je preživjela ratove, nesreće, oskudicu, verovatno je odgajala decu sama, snalazila se da ih odgaji kao ispravne ljude, da plati njihovo školovanje. Sve to vreme vi ste verovatno birali koja boja kožne torbe vam se više slaže uz cipele. Žena je prevrnula očima, promrmljala nešto o primitivizmu i nastavila da zuri u telefon, dok je pored nje stajao gospodin Krstić, stari profesor u penziji, koji je samo kratko dodao.
Stranota ne boli, moja gospođo. Da boli, vi biste sada vrištali. A onda se desilo ono što je zaustavilo vreme u pekari. Iz zadnjeg dela, gde su se čuli plehovi i vreli pepeo, izašao je Miladin, vlasnik pekare. Čovek koga je ceo Niš poznavao, strog, pravedan i pomalo prek. Izašao je brišući ruke o kecelju prekrivenu brašnom. Pogled mu je preleteo preko reda i zaustavio se na baka Mariji. Miladin je stajao kao ukopan. Njegovo lice, inače crveno od peći, naglo je pobledelo. Teta Marija! Izustio je, a glas mu je pukao, onako kako se samo dešava kod ljudi koji su dugo potiskivali sećanje. Marija ga je pogledala, pokušavajući da kroz izmaglicu godina prepozna to lice. Miladine, jesi li ti to, sine? Gazda Miladin je zakoračio ka njoj, potpuno ignorišići kasu i red. Ljudi, počeo je Miladin okrećući se ka mušterijama u redu, a oči su mu bile pune suza koje se nije ni trudio da sakrije. Vi stojite ovde i raspravljate se oko 20 dinara. A vi ne znate ko je ova žena. Teta Marija je bila čistačica u mojoj osnovnoj školi, pre 30 i kusur godina. Ja sam bio dete iz siromašne porodice, onaj što je uvek nosio pocepane laktove i krao krede da bih kod kuće pisao domaći na novinama, jer moji nisu imali za sveske. Jedan dan me je uhvatio direktor u krađi. Htjeli su da me izbace, da zovu policiju, da mi unište budućnost zbog jedne olovke i šake kreda. Miladin je uzeo Mariju za ruku. Ova žena, koja sada nema za hleb, tada je stala ispred njih. Rekla je, vi ćete ga prijaviti, dete nije lopov, nego je željno, ja ću mu kupiti sveske. I kupila je od svoje plate čistačice, koja je bila manja od današnjeg računa ove gospođe u jakni. Ona je meni svakog meseca kupovala po jednu svesku i 2 olovke i govorila mi je, Miladine, samo uči, nemoj da te ova nepravda slomi. Ona je razlog zašto sam ja završio školu i zašto danas imam ovu pekaru. Miladin je udario dlanom po putu, ovo puta sa takvom snagom da su se svi trgli. I vi meni kažete da Marija danas nema za hleb? U mojoj pekari? Krenuo se ka Svetlani, ali mu pogled bio blag. Svetlana, od ovog trenutka, svakog jutra, za ovu ženu hleb i šta god poželi mora da bude spremno. Ako ja nisam tu, ti joj daj. I ne samo njoj. Kogod dođe i vidiš mu u očima da je gladana, nema, nemoj da si mu naplatila. Moj hleb neće zastajati nikome u grlu dok god sam ja živ. Žena u skupoj jakni naglo uzela svoju tašnu i bukvalno istrčala iz pekare, praćena tihim, ali jasnim aplauzom gospodina Krstića i još nekoliko ljudi iz reda. Nikola, čovek u kaputu, samo je blago klimio glavom Miladinu. Bio je to nemi dogovor dvojice ljudi koji su znali šta znači biti čovek. Svetlana je stajala iza kase, a niz obraza su je tekle suze. Osjećala je neku vrstu ponosa koju novac ne može da kupi. Prvi put je razumela da njen posao nije samo prodaja peciva. Ona je bila čuvar jednog malog, ali važnog dela ljudskosti u ovom surovom svetu. Marija je držala onaj hleb, još uvek topao, i iz nje je izašao jedan dubok, oslobađajući uzdah. Pogledala je u Miladina, pa u Nikolu, i na njenom licu se pojavio onaj osmeh, koji se čuva za najveće praznike. Hvala ti, Miladine, izrastao si u ljudinu. Tiho je rekla. Nisam ja za to zaslužan, teta Marija. Vi ste me takvim napravili. Ja sam samo zamalo na to zaboravio. Izvinite. Odgovorio je Miladin i ispratio je do samih vrata. Kada je Marija izašla na Nišku Koštrovu, vetar joj više nije delovao tako hladan. Iako nosila samo jednu veknu hleba, koračala je tvrđavom kao kraljica. Jer tog jutra, u jednoj običnoj pekari, dokazano je da čovek može da izgubi sve, ali ako sačuva dušu i ako naiđe na nekoga u toj duši pobudi stara sećanja, on nikad neće biti gladan. Dragi moji, šta vi mislite o ovome? Da li smo zaista kao društvo počeli da zaboravljamo one koji su nas zadužili svojom dobrotom dok mi jurimo za novcem i statusom? I vi poznajete neku vašu teta Mariju kojoj danas treba samo jedna lepa reč ili malo pažnje? Pišite nam vaše priče u komentarima, volili bismo da ih čujemo. I ne zaboravite, ako vam se ova priča dopala, lajkujte ovaj video, podelite ga sa prijateljima i naravno, zapratite kanal za još ovakvih emotivnih trenutaka. Hvala vam što ste bili sa nama. Čujemo se u narednoj priči. Čujemo se između redova.